Već peti put mi organiziramo ovakvu konferenciju u Mostaru. Naime, radi se o tome da Fondacija Konrad Adenauer omogući meni i još par ljudi da svake godine posjetimo 6 univerziteta i onda sa tih univerziteta dovedemo po 10 najboljih studenata, u stvari onih koji imaju već neke poslovne ideje ili koji su već počeli neke svoje biznise razvijati. Radi se o tome da ti mladi ljudi dobijaju jako malo podrške i jako malo medijske pažnje. Stalno se priča o onima koji odlaze, a jako se malo priča o onima koji ostaju. Tako da ih mi iskupimo ovdje, 60 njih svake godine, i tih 60 ljudi zaista i ostane u Bosni i Hercegovini. Pokušavamo im naći timove ljudi koji će sa njima raditi i razvijati njihovu poslovnu ideju i pomoći im da njihov biznis razvije se i cvijeta u Bosni i Hercegovini. Fondacija Konrad Adenauer je prepoznala značaj mladih ljudi u Bosni i Hercegovini i to je razlog zašto svake godine podržava ovo. Es ist wichtig für jedes Land, ob Bosnien-Herzegowina oder Deutschland, dass junge Menschen unterstützt werden, dass junge Menschen gefördert werden, was ihre Ideen betrifft. Und wir machen das als Konrad-Adenauer-Stiftung. Deswegen unterstützen wir Mädchen und Jungen bei ihrem Studium mit Stipendien hier in Bosnien-Herzegowina oder im Ausland. Und wir unterstützen auch geschäftliche Ideen. Und heute werden sich die Besten von einigen Universitäten mit ihren Ideen hier vorstellen. Und jetzt wäre es klasse, wenn zu der guten Idee auch ein gutes geschäftliches Umfeld kommt. Also wenn man die Ideen als junger Mensch tatsächlich verwirklichen kann, um Erfolg zu haben, wenn man die nächsten Schritte selbstständig gehen kann in Richtung Erfolg. Moja poslovna ideja, odnosno mojih prijatelja i mene, jeste Ekonvita, udruženje koje nudi razne edukacije sa ciljem poboljšanja poslovanja i povećanja kompetencija. Kad kažemo poslovanje, poboljšanje poslovanja unutar firmi i povećanje kompetencija, dakle, za fizička lica, dobijanje novih znanja i tako dalje. Nudimo niz edukacija koje su vezane za ekonomiju. Dakle, imamo edukacije vođenja poslovnih knjiga na računaru, praktična primjena statističkih alata u istraživanjima, zatim imamo pisanje projektnih prijedloga i također lijepa edukacija, poslovna obuka na računaru koja pomaže mladim firmama da nauče kako to administracija u firmi funkcioniše. Moja poruka mladima u Bosni i Hercegovini jeste da probaju istražiti šta u njihovom dijelu, u njihovom lokalitetu fali. Ne mora poduzetnik biti inovativan, poduzetnik mora biti samo neko ko primijeti šta fali u tom dijelu da bi doprinijeli tome, može kopirati biznis. Primjeri su razne franšize po Bosni i Hercegovini koje su uvezene izvana, a kamoli da nešto se ovdje radi samostalno.